inače po prirodi vrlo emotivna i kako me ova emisija uvek negde nekad rasplače, a pogotovo sad u ovom stanju, vas da nešto kada se plače. Pevačica Slađa Allegro po prvi put okušala se u ulozi žirije u popularnom takmičenju pevača veterana, a s obzirom da je u drugom stanju i da je, kako kaže, veoma emotivna, pitali smo je da li je plakala tokom emisije. Jesam, pa muž me malo prezeza, kaže, nadam se da nisi plakala nijednom. Ja kažem, jesam na kraju malo. I suze su normalne, i suze su za ljude. Apropo našeg projekta Sobo za plakanje, nisu suze samo kada je tuga, nego i kada je nešto radosno, kada je nešto lepo. Pitali smo pevačicu šta ju je toliko raznežilo. Večeras sam videla kandidatkinju koja je pevala, pa je na scenu izašao njen brat, pa su se oni zagrlili, pa je meni to bila stvarno emocija. I nije sramota plakati, i nije ružno plakati, i nije, mislim da je mnogo lepše kada se ljudi otvore i kada pokažu ono što osjećaju. Nismo mogli da je ne upitamo kada je sebi posljednji put rekla da nikad nije kasno. Prošle godine kada sam bila u nekoj teškoj fazi u suštini, kada sam mislila, znaš, kad svako, desi se vrlo često da čovjek onako bar na sekundu kaže, ma ne mogu više. Znaš, kao da digneš ruke od neke stvari. Ne zato što ne vjeruješ u sebe, nego u neke, znaš, kao više sile. I onda, i zaista nikad nije kasno za bilo šta u životu. Da se uradi, da se dogodi, da se kaže, ne treba nikada ni da vas bude sram, ni ne treba skrivati neke svoje emocije. Bilo šta što imate namjeru da kažete ili da uradite, mislim da je to sve u redu da bude na izvolu. Inače, Slađa će napraviti pauzu u karijeri jer će za 3 mjeseca postati mama. Nakon žiriranja u Nikad nije kasno, Slađa odlazi na trudničko bolovanje, pa više nismo mogli da zadržavamo trudnicu, te smo ugasili naše kamere i poželjeli joj sve najbolje u iščekivanju prinove.